žena, sedam žena je, pardon, stradalo i izgubilo svoj život. Jedna kada strada je problem, jer to nije samo gubitak života žene, to je prosto gubitak za celu zemlju. Peticiju su potpisali i poverenica za zaštitu ravnopravnosti Vrankica Janković i zaposleni u toj instituciji. Jankovićeva je rekla da je potrebno da postoji takav dan sećanja kako žene koje su stradale od svojih partnera ili članova porodice ne bi predstavljale samo statistiku. Sistem mora da odgovori adekvatno na potrebe žrtve nasilja u porodici. Mehanizmi zaštite moraju da funkcionišu efikasno i blagovremeno. Mi naravno smo svesni toga svi zajedno da je nemoguće da sprečimo svako ubistvo. Niko ovde nije nerealan. Ali ako se ubistvo desi zbog propusta,